predraže. Jedan može da ostane monster zapravo. Ja sam, ja sam monster, ja sam monster. Ja ne sam. Ti uđi s monsterom. Ja ću ući s monsterom. Ne sam on pozor. Ne vidim kurca. Gura, gura, gura. Ajde, njega zalepite. E sad idite ka toiletu u konektor. Zvezni taj dik koji negdje dole. Jedan je... Short čini. Očekujte short. Ne, deset, deset. Kor, kor. E sad sačekaj, sačekaj, nemoj izlaziš, nemoj izlaziš iz kona na short, nemoj izlaziš. Ja, ja, banana, ja, banana. Nemoj izlaziš, nemoj izlaziš, sačekaj. Dobro, običan sledeći. Nema ga, buraz, izađi. Kasnimo se odajte. Banana, ja. Jedan je ABC. Heaven, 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 pazi, nisi. Heaven ABC, heaven ABC. Loš smoke plantan, moram iti. Heaven, heaven, pika. Kako je ovo smoke, brat? Loš, vodi se, loš. Peđe, smoko. A, on je umro, da. Ja sam sine prvi umro, gled. Eha, sam ga ovako oslučio na bada, to što sam vidio da me lije kick radio. Jaoj, bosi. Lako bi mi rešili ABC. Kako niko im nije B ostao, imao sam da ubijem ja tog lika, jao. Ja otvorim banana. Mnogo smo mi vremena potrošili što stvari u konu, jebeno, vrati. Aj, mora da vam overio short, nije to bilo naš. Ja sam overio short. Ne, znam, ne kaži mi što loše. Da je bio lik, ali da je bio lik short, gotovo osnovno. Znam, zato li si rotirali i heaven, i ABC, i sve. Ne, šta je možda, ćemo vidjeti kuba i sve što. Kako, niko tamo odlazi. Može balon. Može balon. Može. Lonka ili lonka? Long, long, long! Long, pušla. Kuma ne reče, kuma ne reče. Kuma pušla. Ajde ga zgratimo, čekaj, dolazi. Evo, jedan punch sam igra. Koga će ti a ne, zaglavio sam se i onda rekao nema veze vrde. Odigra čista ovaj na longu. Da. Jebem, a neću baš da ga vređam, ajde. A ne, pa. Tu se, ajde. Let's go! Au. Tako ću ti jebati mamu sad mrtvu usta, brat. Odakle ovaj čedin samo, brat? Šiptar, brate! Ima kon. Povuka. Ne, gura mi! Ne, long gura isto. Ne, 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 ne. Pa, taj? Jedan, jedan na B mogu to bači. Da, ajde ćete probamo B. Janja long i dalje. Uff, ovo će mi teško. Čisti je kon. Nije mi jasno što mi idem, šta radi ovaj. Moguće da ima lika short. On nema lika short, jao botovi. Tako je ovako. Bio je monster. Zato što ide. Jebi ga, brate, taj me nas nije poslužio baš. Etke. 86 sam mu dao on gore, jebote bog, brate, mili, šta nije u redu s ovom igrom večeras? Ja da zgazim ovoga longa, on vas da širi long. Ajde, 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 ubijemo long. Tako, no, ajde, brate, neko baci, jesu, neko po izadnji baci, dobro, to je. Zgazi. Gdje idemo? Long. Da ti flash. Gurnut ću. Ne vidim. Tu je kod kamena, vrat.
Ozbit to imamo. Imate pancirevi? Da, da. Zapravo ne. Hajde. Long crash. Dobro, imam smoke, za šta hoćeš smoke? Red. Trash. Trash? Ja, čekaj. Long. Ohohohoho. Neko imate lika. Ajde, peek, ne peek. Bro, probaj ja, jedan je konektor bio. Flashbang out! Ajmo sad, baj. Aj napadnemo jako A, aj napada jako mid, idemo jako A. Jedan molotov. Jedan, nemaj zbroćemo ga. Jedan... Molo to u koni, napadni jako. Ne dajem flash, ovo će ga izvući. Kroz njega, ne mogu. Long ga te. Imao sam put na, brat. Šta se desilo, šta je naređao, brat, odakle? Iz kona me ubio kroz Johnny, a brat, šest glavni dao kroz njega i... Idemo mid i... Mora ja. Kada imaš spawn, hoćeš uđa, uletiš mu sa SMG Mac-10-om. De? Daću ti ja Mac-10, kon, izguraj. Kon? A šta ti već odigraš? Da. Mid. Mid i kon da promo. Let's go, djapi. A što on igra kon, jel? Da. Ja, nisam ga video s... A ne vidim ka nisam! A overio sam, nisam video, boje mi se spojile. Ma ne, igračina, igračina. Nije, nema, ne, ovo je dobro. Bavi account, ma skipim ti mater. Ne, nekako kona je, daj. Čito je velik. A sine, da se verifikovao, ne bi ga dobio, brad. I dušu, nisam. Kako je ovo glava, brad? Ja moram da provjerim samo nešto. A nisam ga video, brad. Izgleda dole ko ove iz polica ova. A šta čitam, dvije koji da mečeva ima? Što mene ubije, brad. Tako je mene pošteno da ubio, Boris, isto, ne? A peđe, ti ga nisam hitao. A nisam ga ni video. A nisam ni video da ti ideš za mnom, brad. Ma da. Aj, polako, polako, polako. Nije ništa gotovo, braću da... Nije gotovo, sad ćemo isto da odradim, aj. Zašto on ima 6 jebenih pinga, brat? Ima 6 pinga i ima... Ali ima mečeva na Facebooku. A ima, i on je verifikovan, bre. Ne me to vezmeo s verifikacijom, ništa ne. Ma nije, nego mi je sumnio nije. Baš ne, samo je bolji, brate, za sada. Ajde, Tori, zgazi ga, zgazi ga to. Bacili ste dole. Gore levo igram. Izvukao iz spona. Long, AP. Nemoš više da nije umro. Nemoš više da nije umro. Ajde B, ajde B, fejkam ja. Ja sam već na sajtu. Idi B. Ušibem. Da će Akros Monster duđe na B. Šta se dešava, kako nema nikog ovdje? Gula, bacaj mali jeđi. Ma, čuo ako treba za vamo nešto. Fork jedan. Ne može, brate, ne može, ne može, ne može, ne može! Nerviram se, nerviram se, zato vaš igram. Ovo je u konektoru me nervira čovjek, brate, da on mora da ubije čovjeka. On ne može da umre da ne ubije nikog. Ili ja tu prolazim i nisam mi preneti, brat. Jedan ti bio na... Ajme, bombo tri kurca. Vrat na heaven, vrat na heaven.
A ja sam mogao bolje odigram nego gubio sam živce pa sam samo trčao kod debil. Ajmo opet isto. Mogu sam tradeovati, ne znam ko je bio tamo dole. Ja sam. A ja ste mogao nego sam trčao gore, mrzilo me da... Nimao sam nož u rukama, rekao ma... U hodu ću ja to prebaciti i izrašovati ga, mada nije mi baš to. Kupamo. Moram da se skoncentrišem malo, a ne mogu. Kad je ovakav game usran, ni ne igra mi se. Ne, igrač živi u konektor, A šta tri kon, svako će dugo igra. Ovaj lik čituje, dao je dve glave instant. Tri glave dao. Long, ima long. Tu je close dole. Pitali se ne idu usta, bre. Low je. Long jedan. Long banka. Jedan. Banka mali. Long jedan. To je bilo. Long jedan. Long, da mu flash. Pazi. Ima dole. Uleđa. Banka mrtav. A, joj, ti si mrtav jebote, ja mislim ovo ti. Eta man što sam upio ovoga, ovaj me otvorio. Ajde samo skip, po game igramo sljedeći vrat, koga boli? Ne, ajde da pobedim. A ne možemo boriti se kad kukaš cijel game vrat, ne igraj mi se. Ne kukam buraz, ne kukam. Kukaš vrat. Jebote liku konu, napravi strategiju koja će da ga pobedi vrat. Buha, ne. Idemo svi koni, umiramo svi u konu. A ne, strategija, idemo da ga istrebimo, nas pet u konu da ide, to mu je strategija. Ne, to mi nije taktika, vrate, to je rekao točno. Ubije uvek u konu, pa i ne ubio, brate. A ne, on raširi, da meni dve glave i da još jednu glavu, sa M-kom. Ajmo dole igramo ti ja, vrate, ovdje. Da kidu oni u konu. Uzet ću šor. Bore se da posajem. Ne, sad ga čeka, brat. Sad ga ne, ovo je dule druga taktika. Ovo je drugačije nešto. Smislio je nešto novo. A što ste retardi, buraz? Šta? Ajde vam idem. Jedan B, ajde probaj. Ajde, idem ja da istrčem. Heaven i side, pilar i heaven. Pilar i heaven. Ajmo dole. Check. Smoke. Pilar, možda low. Nije to daj. Ovaj ti je half, tu levo odmah. Kod pilar. Pa ko je bre Borise bre? A što serete brate, šta ajde? A sezamo se tera malo da raspoložimo tu sferu brate, pa se ljutiš. A nije nego Kenjate, vi se ne znate nego Kenjate. 8-0 je. Daj malo, hoću malo da raspoložimo atmosferu brate. Ne, ti ne raspoložavaš atmosferu, nego ne teraš da trolam brate. Ne, sine, vidiš šta sam uradio sad, gledaj kako si odigrao. Šta si uradio, kako sam odigrao? Naljutio sam te Borise, jebuš ih bre, usta bre. Jebem vam mater bre. Ne možete da Kenjate, razumeš? Ja hoću da zauzemo konektor da bi imali kontrolu mida. Zezam se čoveče, ništa ozbiljno. A ne zezaš se, brate, nemoj to... Ne zezaš se, to mi se radi. Boris, ja znam kako da utičem na moje saigrače. Ne, nemoj da samo nemoj da sereš i to je to. Ček, gura će ovaj smog, sigurno. Čuvaš se me. Či tišina. Dvoje ih je na B. Znao sam, evo ga. Držimo se dule. I šta znači, evo ga, gdje je čovjek, brate? A na midu, u smoku, što sam rekao, jedan. Jedan je u vodi, u B, headshot. Dobro, sad ćemo. Sad čekaj. Ne može smoke, kom, tri puta, boss. Drži tu. A, je povukao, što je ubio u konu, 100%. Pa, ja moste. Lajte, možda help. Side ti, heaven. I gore, i treći ja. Taj drži cijela. Ovo iz heavena je skočio dole, u vodu, a scope je od... Ovo se gustio dole. Pa ovde. Pa ovde, dođi. Ne, što? Monster. Eto, ti znaš gdje je zadnji.
Ne, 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 nije izvuka 100%. Znaš što je to problem što je mene vjerojatno čuo? 15 sekundi. On je mene čuo, ja sam krenuo da trčim za tobom, brate, on je mene čuo. A čuo te. Ne vezi, tu je plant. Znaš šta sam ja njemu uradio, ja sam. Ali dakle da jedan treći lig, brate, ovi saj, on je pustio abon, brate, došao u heaven, šta? Ma, ubio sam ga ABC. Moram, ja igram AWP. Zašto su oni pustili A, brat? Kad se ja nisam javljao uopšte, oni nisu imali prvi demo. To je ovaj Samida što si ti rekao, oni su spustili dole prvi umora, brat. Da, on je pustio A, brat, kao. Kockamo se, šta? A nisam ni gledao koga ubijam, nego ubijam tri lika na B i ubijam iz monstera četvrti lik. Pa ja uzem nož u ruke i krenuo trčim da plantam kad si ubio dva lika na B poslednje ovdje. Tri. Ma dva bre, bila su tri živa. Ma jok, tri, četiri živa, tri B. Pa mid. Nije to taj, nije to taj. Pazi long, može se čuti smoke. Jedan kon? Ne znam. Kon čist. Mrtav jedan B, jedan je CT. Pogoćen, ajde u B. Uđite kroz monster. Ajde, ajde, ajde. Ajde, tekam ja, long, long. Da, da, ovaj taman, okej, možemo. Heaven, heaven i CT. Prišao je. Prišao je, načel. Ne. Heaven, heaven jedan i tu odmah liju. Daj boss ovde. Iju. Ništa sad gore kroz ovo. To je taj heaven. Ide plantić, pazi da nije u smoku protivnik još. Gledam ja levo, ali... ABC, AVP. Botino ABC. Puša levo. Blizu mene. Obojica ABC. Boda. Boda. Da, levo. AVP mi uzim. Gdje ti uzem AWP, jebem te usta, kaži gdje. Daj mi AWP, nime da me nervira. Retard. Retard. A ne znam gdje si umro, to znam jebem. Ne nego me nervirate, razumeš? Što te ja nervam se? No ti peđa, vrati, Kenja. Ja samo smijem peđa, ja ne Kenja. Ne, Kenja. Ništa, ja ništa sam kad sam smijem, vrati. Šina bre dušina, nema smijenja. Boris se, ti pričaš što hoćeš, ali moje reči su te podstakle bih kara što. Pušao će mi. Mrtav short jedan. Jedan je kon. Nema long izgleda. Kon i... Bravo. Mrtav kon, mrtav short. Ne, zaklo me u konu! Alo, plavi! A znam. Mislim, nisam znao da je tu, ali što ne mogu sve da nema. Tu je pavuka, dole. Idite, idite ja brzo, dva su B. Ide moli banka, smog, trash. Omaš, flash dole. A ste omašili, ti li ti jedu? Ide flash dole. Flash, smog. Jedan je mid iz gura, kron. Barana. Obojica, obojica. Kao moj prođe kroz kome, ne zakoli. Elo je bio takav da su mi palila dva gema iz sedmice. Ali večeras je katastrofalno veče. I sad mi fali na primjer četiri gema, bro. Te četiri ne. Daj taj molotov u monster. Ili me saslušaj. Pošto vama jebu mater na B ako krenu, sačuvajte taj molotov za plant. Sačuvajte za plant možda. Ide, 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 paj, paj. Ne smije ti. Ha, normalno. Piklam ja dole bez ičega, ovako, na muda. Peđa mrtav. Ne, 3 mid. Ima jedan te spawn. Ja iz heavena. Još jedan mid.
Jebe materija bez obraza. Kako je gore? Jel su gore? Bio još jedan. Više. Banana. Bit flash. Doni ti držiš tu da ne može monster. Ima, ima, ima ljudi. Da, da. Nema, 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 polako. Ne vidim niko. Flashovali da, ne bi. Hoćeš da dam molotov na site? Ima. To je li ti jedan? Klas. Vrće, vrće, kuva noći. Iza zid, umri. To je holder, to ben. Kad... Peđa, šta radiš ti, vrte? Ja to nije moj site. Igo. Uh, u banku ispuša. Penta. Jedan ti je bank, jedan ti je trash. Dajte ljudi bre, ubijem 2 na midu, igramo 4 na 3, šta se dešava bre? Zašto ste 3B? A oni su šeli B da idu, ali su onda uzeli flag na i onda su se vratili. Ma šta su teli, imaš Tonija na short automatski? Bili su kon dvojici. Ne, ne, oni su krenuli B bre. Krenuli su kon dvojici. Znaš ti koliko ja prijavljujem? Ima, ima, ima. Nisu išli ja, nisu išli ja, nisu. Ne, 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 nije njima plan bio ja, nego su ubili, ne znam ko je bio ja. Ne, ne, ali su flashovali 4 puta, nije samo jedan. Ne, to je bio flag, zbog toga su se vratili na... Jebo, mamu, brate. Oni mogu bre da flashuju iza toaleta, ne budite gotovi. Ti stojiš na B sajtu. Čovječ, oni su njima... Beron, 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 beron. A, super, be. Short low, short low. Nije to taj, još jedna half. Dva short onda, jel? Da, da. Obojica, obojica. Bravo, zadnji half. Half zadnji. Ne! Bravo. 81 skinem liku, nije to taj, put sam pogrešan čovjeka, bre. Evo EM-ka neko. Jep, ga, drop. Hoćete neki instant smoke za monster, za short? Evo da, sa EM-ku. Dajte short, dajte short. Bolje short, bacim, da. Idem ja short, sad imate. Idi, idi, zauzimaj short, mora short se zauzima. Hoću, hoću. Sa pitka, ovo je ljubit. Ajde mi ja priđem. Gdje ćeš? A možda? Pa evo, će ti bej dalje. Naš čor. Evo ti još jedan moli. Odo gore i ja. Samo drži short, Tony, ne daj se. Balon svima, pazi samo balon. A ne može! Beži, pazi, pušate balon, ovaj, tada, već, pikate, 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 gotovo. Nema ga za sad. Pa vidi ja, idi ja. Moguće, on mene vidi pre nego ja njega, da? Imaju jednu jelku. Uglavnom, guši. Samo i ta. Ti zeleni ostani bi. Napiko neko mit. Eko su Tony, gađaj glavu. Gledam te ja longo da iz banki. Ne, možda rotiraj. Ja mi znači oni bez zaleti. E, ostani ja, nemoj da se cerveš. One. Svi kon, svi kon. Ule, a ostani bre, alo. Ja, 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 ja. Dvojica, dvojica, dvojica. Oba, ja. Grenade shot, ne vidim možda loš nade. Ja zbog toga ti kažem da ostaneš A. Evo ti jedan kad dole. Zato što si ne... Imaš Tonija na short i oni su eko, a ima ovaj kurac. Pa kaj, nije Tony pička. Ajde, sa mnom jedan mid. Upravo tako je dole, ja to je zjedin kod čovjeka. Ha, dobro, eko ovog Borisa. Pake. Ili ja nemam pojma, brate. Iskreno ti kažem, nisam vidio taj boost. Da pikujem, kropolim, metak leka. Nego, obično mi iskaču to sranje, već. Da, i onda izlačimo. Izvuci. Puška mi drago koga sam ubio. Kon, kon, beši, beši, beši. Odo gore. Otvorio kon.
Ovdje dole otvori, ja? Izašao, vraćam. Gledaj mi long. Kao jedan. Gledam, ništa. Diglo igraj. Dobro. Konja. Ne mogu da veram burs. Pa, ali kasno jebi ga, gledam long. Nema veze, nema veze, dobro. Dva kon, zadnje dva kon idu B. Dobro, dobro. Idi B, osjećava svek sači. Monster, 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 momak! Što? Ada te duša, ne. Bravo, bravo, Tony. Ne, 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 evo ti, Tony. Daj mi dušu. Tako je, bre, Tony, reci. Ne pikuje mi, dođi sa mnom long. Ne, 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 to je stigre to, vete. Ja pikam long, čim ubijem lika, izvlačim na sajtu. Ima će AWP njihov vrlo sigurno. O, da. Dva ne ide mid. Dobro, izvuci se, možda izvuci. Smukam ti ja i oba gore, Duni. Ajde. Kako nije kill, Boras. Dva long. Kako je pobacio nade, monster? Ja, ja. Pazi, pazi. Pazi mi long. Long je bušio. Ne, boostalo ga, dvoje long. Ide flash long. Ima long. Idi plavija, idi plavija. Ima long close. Što mi držiš peđa? Long, ali povući ću, igram agresivno ovdje mnogo. Ovo ko se, ne gledam više long. Ovo može biti fake opet. Da, da. Pa ja, nije, jedan long. Ne može proći, da sam u volan to. Pa to Aletija ta. Da rotira. Ušao mi long. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, peđa. Planta side. Bravo, peđa. Ne, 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 polako. Bravo, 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 bravo! Imamo pare, Piđa, imamo pare, imamo pare. Bravo, Piđa. Ne diraj svesku i ta sranja, nego igri. Daj mi AWP. Kako nisam ovo... Vidi, ja ga hitam u nogi, još ja rekao... Znate kad sam rekao long pao? Hitu sam ga u nogi, vrat. 76 u 1, sjet. Daj, daj, moli short neki joj. Moli short, daću, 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 nije, nije, nije. Johnny, daj ti molotov dole. A, ti, daj molotov monster. Oh, trinit. Izvuci. Pokušao. Ne izbušao malo. Gora, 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 gora. Mach 10. Pa, long jedan. Izvlačim. Banana. Ne, Dušane! Ne, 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 vidim ga, tebi drži samo, ja ne idem odavde. Razbijam smoke, razbijam smoke. Ne, gura banan. Tu je levo. Bravo. Može long, može long. Još jedan je to, ali još jedan je, da, da. Smoke je long, peđe. Oda bank. Boris, da da rotiram, evo. E, vidiš, Boris, on je levo bio vamo, ja ne vidim. Ja ste gledao baš. Monster, monster, zik! B runda, vrlo. Ite svi be, ite svi be, verite. Dobar, ne, svak sam. Ušli B. Može ABC, vrat. Moguće, moguće da je blizu dolje. Short pogođen, nije mrtav, ne znam kako, 10 healthy. Može biti fake ovo, vrat. Uša je u site. Jedan je baš low. Penta dole. Da nam vrat, da nije ABC. Daj čučni tu, daj ovdje čučni. Ovdje, ovdje, ovdje. Dam, dam, dam. Nego mi nije skočio. Nema nikog, brate moj. Ništa, moramo, moramo. Može da vam je dolje u vodu. Jest sigurno. Bravo. Saj! Okay. To Heaven bio lik. Heaven, da. Htio sam ga pucam, ali me ubio je. E, ali overio sam ceo jebeni side gore. I toilet, i bananu, i long, i nigde ga nema. A vrate, nije smeo Dušana da me ubio. Ne vidim ga, Boris se, tebi držim sam. A nijem, tebi mi kažeš da je tu. Ne, ne, nisam ja znao da je tu. Pa nije moguće da je shift, ovo. Ne znam, či jeste.
Ja sam ti rekao na početku mid, ispucao me, trčao je Mach 10 sa mnom, to nije ni taj, tebe ubio Kalaš. Ispor se. Ja nemam ništa utility, ali samo ne ide. Idem close long. Nije, nije to, mnogo sam izgubio sa tim healom. Stana, kažem. Nije do mene bilo. A, jedan, još jedan, dobio glavu, bori se. Dobro, jedan. Ima šor. Pon, low. Ovo je cheater, ovo je vrlo cheater, znači. Ja, ja mislim ovo je cheater. Ne zna li on tebe. Jedan vam je low. Jedan je con, jedan je long, jedan short. Pao short. Zadnji low, zadnji, ne, nije zadnji. Badano. Try planta. Long jedan. Long is sight. Ovaj VB možda čitve. Ovaj VB možda, vrlo možda čitve. To nije uopšte isključeno, bret. Zato što... Evo sad je zaklo Tonija. A Toni, gde to zaklo ošte, bret? A B monster, brate, ja moli nade, sve flash. A sad ovaj Dušan puša mid, a ja shiftam long. I on neće Dušana da pikuje. Mora se, neće, sam ja ubio jedan ili drugo. Još je on ubio, i on ne trejda Dušana. Ide, insta smog za... za kon. Za monster, ide. Ljudi, vrlo moguće da ovaj lik šuker. A, nije isključeno, brate. Ne, ne, nikad nisam vidio da neko tako kolje slobodno, brate, u game. Obično to radiš kad znaš gde su ljudi, brate. Pao short. Kon, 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 izbred tu. Gleda vas, pazi, nemoj pikati, gleda vas. Dvojica kon. Niko ne gleda vas. Ja, moniš. E, viš kako me ovaj ne očekuje? Dvojica kon, dvojica kon. Dobro. Ja. Izboci, beži Dušana. Nije to taj, nije to taj. Beži Dušana. Idemo bolje, bolje. Samo Dušane, nemoj da umreš, Dušane. Neću, neću, ne očekam da smokam se. I poročim. Opet VB živ. Smoka ili short, jedan short. Monster i short, monster i short. E, ovo su short side. Nije, ali tu je. Pilar je short, pilar je short zadnji. Evo, Dušan, isto sam uradio, samo što je to normalan lik koji je njihov predzadnji koji me ne očekuje tu, razumeš? Zato što jedan u shift tam, brad. Jape, aj blad, si sad opet smoke, sad je prošlo kroz smoke. Ne, imate molotov, vidiš oni baci molotov dole na monster. E, Dušane, igraj mi konektor. Pustit ćemo long, zato što Neverna će baš da gura longa, ja ću morati ja prodam onu furiju. Vidim u profil neko je, ja jebač. Jel dao iko mali? Ko se reče ništa? Dvojica, dvojica, ko je ovo, ja kon to bacim neko mali. Gde smog šor? Mrtav jedan monster. Dvojica, dvojica. Pao bro. Ima još jedan short sigurno. Čitio. Ja mislim da čitio, iskreno. Je li gura B ili? Ne znam. Lago je mi nešto, bro. Koji kurac. Imamo li neki info? Ne, uvijem je samo kon. Short. Osto cheater. Short je on. Gdje on? Kovan zadnji te pobio. Neću sad misliti da se ja tu najde. Dušan, ako išef ta i ubije me ovdje cheater. Možda i ne cheater, vrat. A, brate, ovo je kamuflaže, s tobom poster. Nazvim se, nam pa. Dobro, mada je preskočio ovdje na ovamo. To je isto nije isključio. Dule, drop si dajem. Okej. Ilija, pogledaš samo da završimo. Ja, nekom dao, moli brate,
Ne razumeš, zato sam, ja sam krenuo se nevjel zbog njega na te strani, vrte, da on mora da ubije jednog. Tony, daj ti ja molotov na short. A, da. Što je? Johnny, ti daj molotov na monster. Ne, otiš. Idem flash za svaki slučaj, ako budu nešto. Ima mid. Još jedan med, gore povuci. Može skona duđe, ali nismo zamorili. Čučni tu dole, Tony, ovde. Monster jedan blizu. Ima long. I onda ako otvore front i pikuješ... Puša long, puša ne. Gori je long. Pao, džep. Bomba. Ostane živ. Ja sam debilčin. Oba su sajt. Ne mogu, brat, sledeći. Jedan planta... Dobro, ubio sam VB, ajte. Samo zajedno. Igraće banka. Long pao. Mrtav long. Bravo. Bravo. Dušo, ne pusti sam kranu. Jesi, gore se, jesi, znam. Ali, ne umem s leđem, ne umem, brad. Ana, ste ovo da pucaš, brad. Naveze je pop, tak kilo da sajde, bravo. Bravo. Ne umem, brad, s leđa ubiti, nema šans. Oh, yeah. Dajte mi AWP. Ima ja sada milijada, pa uzmi ti... Ajde, ja ću da... Ajde, igraj toilet, pa ako čuješ da vraša kon ili nešto izvuci... Ajde, ražbe, stvarno će ići ražbe, da znate. Odbjeno vam kaže. Idi dušan tamo. Neću. Ma idi, bre. Neću, možda to... Mislim će ići, ali... Dajem ti malo to šar. Pa budi blizu da rotiraš, bre. Dajte stavim. Kako će vam ići? Ne, mid ima kao. Pun kurac mid. Ima monster. Žut? Half. Pao. Dvoje, troje mid. Toni, samo nam blizu short. AWP. Evo ti, molotov, Johnny i ja. Pun, monster ima. Otišao flash levo, Boris, ne pihu. Biće B, ja mislim. Bio Marker, bio Kuhn. Pa bio i Kuhn. Boris, možda idem B ili ostanem kod tebe? Ostanem B. Ima jedan mid. Pustovo se ovde gore na šortu. Kuhn ušao, ne znam da su Kuhn ušao. Idem ja kod tebe, Boris. E, ima mid. Ovo će biti tamo možda. To je taj ima low, monster, low. Blizu monster. Au, čiste, ovo. Banana. Idem ja gore. Peđe daleko banana, duboka banana. Sajt. Ušao. Idemo dole. Banana. Ima AWP, Peđa. Bravo, Peđa. Aj, 3-1, 3-1. Long. Od kamione. To je to, AWP. Ide pa AWP. Jesi vidio dušan Ferrari, evo ga pored peđe. Duti, ako je na trešu, si našao AWP? Pored peđe, pored peđe. Evo naša, imao trešu. Jesi vidio dušan? Da. Jaj, 70 skidam, ovaj kurac. Ljudi, ja sam sve više ubeđen da... Ja dropam dušanu, ti mi to ni da AWP. Ja sam sve više ubeđen da ovaj čitujem. To što ste rekao, neće rašati, mislim se ja će možda rašati, ali neće rašati. Dobro, ja sam da je u smoku dočekom... Kurva. Pikam. Igra mi ono long gore. Dobro. A ti izvuci, nemoj da gdje niš tamo. Neću nego rašati. Sam čekaj, možda rašati. Ja pe opet isto. Čekaj, nisam ti dao. Sad ću ja tu prilučno. Ima mid, opet ne vidim ništa. Izvuci. Povuci. Ne. Lago mi je bilo. Svi zvuku, a? Ima mid, čuje mid. Banana čuje. Jedan na longu. Ne vidim, Boris. Ima ljudi. Banana. Smokovan sam. Tu sam ja neću. Prišao banana. Prišao. Moli usta. Vrati je na mene. Tu je, ide ne. Ne vidim. Na stepenicama na ulogu za sve.
pao. Long jedan. Pao. Još jedan, još jedan, još jedan. Pao long. Bio banana. Da, da. Gdje smo long? Idem dole ja. Da, da. Nemoj boriti se, molim. Nemoj boriti se, bre, šta radiš? Šta što radi? Ima short? Gleda monster. Short? Short su definitivno, oni ne znali imaju vremena za... Gledaj monster, čekamo ih na sajtu. Gledam, gledam monster. Ja gledam levi cross sa shorta ako dođu. A, aj, bomba. Aj, aj. Kako je bre? Ne može na sajt pičke jedne mrtve. Kako ću ciraj monitor, isu se ti dam ovako. Kako si mi prodao predrage, za malo te poslušam. Dobro je da nisi. Ne, ali bio je na shortu lik. Al fejko, vjerojatno. Kažem, borca vrati, uj. Znao sam da se sam usran. A nije, iznenadi, ne bi oni mene očekivali tu close. Ja bi opet ubio. Ja bi susao. Čepte, moli ja short. Ajde. Da, eh, sad nastavite isto, znači full fokus breć, ajde. Samo da se ja dokopam, ali treba vidjeti. Johnny, daj malo kvato. Ovo, Boris ima kvato, pazite. Šireme, šireme, joj, kakva flashni da je. Boris, puci idem B. Šor, šor, šor. Nemam pušku u rukama. Ne, monster je šo. Braćo. Ma sam čuo da je. Tu je, dođe long. Šta pravam nešto? Ja ne mogu da verujem ljudi, znači molotov dam i krenem da povlačim, da menjam poziciju odmah. I on me rašuje i stigne me, a bio je daleko brate, on je morao jedno tri puta goreti u molotovu da bi to uradio. I nije loš play brate, iskreno, isplatilo on se. Ali, možda se samo trebao da nastavim da bežim, nego ja treba da se okrenem da moj ne umre u monsteru zbog toga. I na kraju nisam, ja klikćem neće da puca dok on ga nategne, moj brat. Ali jebi ga brate. Nema veze, to je stvarno mnogo bitnih killova brate, da bi smo što došli do ovog overtime-a. Samo da se sad ne znaviram, vrati. Ali da, definitivno, znam ja da Boris tako funkcioniše. Dosta puta ga ja malo izvređam. I on krene da igra, vrati. To nije prvi put. Šta dropam, dropam kurac, imate pa. Ajmo fokus, vrati. Šta je vi, ti, Toni, šta si radio? A, jebe mu mater, gasli me, moli, odmah me neki flash puko. Rasvijeli monster, čili... Jel VB imao AWP? Ja dajem isto monster, dajem molotov, Toni, ne moraš juriti. Alo, alo, dogovorite mi. Nisam čuo nikakav AWP. Ostaj mi svoj molotov slobodno i... A nemoj pušiti. Ajmo. Ope, ope, prope, prope. Be. Short. Umro. Bravo. Kon. Te spawn? Ne, učinilo mi se, možda jeste. Gledaj long. Smoka, evo ti je smoke, Johnny je ovdje gore. Odlično, odlično. Ton, idi na sajt, idi na sajt, Ton. Tiše, tišina. To mi secka, buraz, imam... I meni malo se više. Ko je otvorio kon? Mi ne. Oni, on. Bravo. Moje konj prči. Ko za jebačku. Ajmo prvo posljednje. Ja na svoj momci negdje pošta. Ali ne znam gdje. Šta je više, brat, u čast? Mora, brat. Ovo je portretak. Ide isto, molotov.
Ja bacam na spoj. Sad igram od polako. Moram da bomo prvo zajedno. Idem ja s tobom, idem. Meni lagujem. Ne, smo hodos. Ugasili su mi molotov, puša jedan 10 healthy. Još jedan će bit monster, život on će bit. Tor, tor. Ide net, monster. Imam mid. Ide, je, oši short. Nije vjerim. Mrtav, mrtav short. Ima monster, bit će monster, jedan će ga raširit. Širi monster, širi monster. Ne vidim, ne vidim, ne mogu da udar. Tor, tor. Oba, oba monster, oba monster. Jedan je pola. Dođi vamo, brzo. Pao jedan, nije. Monster i dalje, ne pikujem vam ništa, ja sam side povučeno. Ne, meni lagu. Bomba short, jel? Bomba na side, side short, taj relacija. Mogli su ju uzeti, ja sam pustio skoro, čekao sam vas. Polako. Samo mi da ne lagu. Ne, IP je dole, monster, levo. Uf, to... Meni lagu, jel? Polako, nemoj mreti. Gledaj neko short. Neću nego me vidio. Short. Short, short, short. Short, vidio me? Pola health je jedan. To ne uzmolio, Boris. Pilar, jedan pilar. Ne vidim. Short, jedan uš, side. Nije uš, nije uš. Vratio. Užao sam pozicio sve u... Ne, ušao monster leo. Što? Fokus. Low je. Bravo, bravo! Ja se zajebo, čujem da reloade AWP... 99 u 6! On reloade AWP, ja da ga prim, lik me uvati sa shortera. Znači, usralo ga je, bret. Ajde, rokajte. 99 u 6, bret. Ne veze, bravo, dole. Rokajte, rokajte. Što nema veze? Rokajte timeout, bret. Jeste, neko mene gleda, meni sjecka, bret. Timeout hoćeš? I meni sjecka, dođe do servera. Da li je to do mogu neko? Dot je do servera, sjecka i meni. A sad je zaboj mikrofon, tako da možete da... Ajde, samo uzimajte time auto, prešao tam neto. Brat, imaš manje MS. Nemamo, nemamo time auto, Boris, ne. Ovo je za... Nemamo. Jedan je samo u overtime. Dobro, dobro, ništa onda. Okej, ajde, sad fokus, braćo. On će raditi... Vidio, ja ne mogu da igram. On će isto raditi. Ja, ne, Boris, proba da otvrati to kako. E, ljudi, oni nam daju short B, tako da tu sigurno igram. Ajde, jedan mid polako, ja ću con. Ajde, trvno. Ja me čujete, alo? Čujemo, šta radimo tačno? Pa jeste rekli, jeste čuli? Ajde, zauzmi B short, zauzmi B short, ja ću con i jedan nek ide mid. Ode, ja mid. Uzeo sam short. Dobro, polako imamo short. Polako sam. Bori se, mogu pomoć. Zapalili su kon. Zapalili su kon. Ne treba, zapalili su kon. Vratno nema nikog. Pazi, gore desno, znaš da igra to vas. I dalje ima nešto monster i to. Ništa, kon izvukli. Jedan je blizu shorta, baš blizu. Šta su smokali, šta su to smokali? Short su smokali. Dobro, samo drži datlet, dule, nemoj da mi nađe kon. Ne, zguram je mit. Viš kogu god drži? Izvuko na. Ajmo, hoćemo B. Ti biraš. Jedan je A, B, smokat ću heaven i palim mamu, ajde. Ja dolazim za kasnilo monster sa bombom. Ajmo. Imate lika monster, da znate. Jedan ti ispred monstera, ispred heavenima. Pao monster. ABC, ABC, lijevo. Pošaj lijevo, lijevo. ABC je levo. Ide flash. Voda. Ide plan. Meni lagu, ima da. Čuti, čuti. Sam malo da je vašu poziciju, bret. Malo si omašio. Pa ne mogu, brate, kad mu viri pola čela, a ja spremam od kako je krenuo da mi trči ka desno, bret. E, viš, Dušane. 41 u 3 sam dao, bret. Samo mi vjesni ovo, Dušane. Znači, ja da sam izašao iz kona na shift, on bi meni bio okrenut leđima, jel? Da.
Bore, daj, ajde. Ja sam zato mislio da, da nije tu ne, uopšte i čekujem tamo baranu, čekujem toilet, to stoji. Čekaj, ja idem zuzmi short, idem ja gore. Daj da ubijemo ove. Pazi, kad smoke ovako zna da gurne ovdje, polako. Ode ova bomba je. Uzao sam B short, jedan A. Evo ga, ovdje priča. Bravo, dole, a ustro me, brati. Dvojci B, može čak i trojica. Voda, povlači na lik. Jes, jes, rotira jedan A. Ajde nas, ajde Dušan i ja da probamo A, a vi čekajte B, čekajte B. Pa to, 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 aj jasno. Znači Dušan i ja ćemo probat A. Smoke long, na longu lik, na longu lik. Na longu? Smoke long. Ova je vodu vratio. Pao. Bravo. Evo, fejkom ja, čekajte vi, fejkom ja. Voda lik, voda lik. Ide ka, ide ka da. Mrtav jedan B. Ajde, pao A. Upani B, B bi trebalo. Zadnji, zadnji je oko Kevina. Yes, Kevin. Bravo. Bravo, bravo, Quake, gore pobi, bravo, svaka čast. Hvala, hvala. Dušan. Znao sam ti, rekao sam ti, Peđe, jebi ga... Ne, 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 nisam ja shvatio, nego ja rekao da držim long, samo da nam ne dođe. Imam malo pauzu, da se govorim. Dobro, da si bio spreman. Nemam pauzu. Ne moram, polako, isto, polako. Isti sam da mi dešort, jako bitno, oni... Evo ti bomba, vidimo. Oni poklanjaju, poklanjaju dešort, to je malo... Ubili su grdilo bombi, ne bi trebalo para, da ne. No, ne, ne, ne. A gdje mi da? Nemaju para možda da znate. No, no. Ima, ima. Smoko long? E, samo što gone long. Pa ću... Moci, bacio su moli ideje, sjepa se. Jedna ti ispred monstera, ispred monstera. Moj neće dobra na longu, jebeš mi mater, bi se ga ispanošio. Bravo. Jedan je ispred toaleta. Ja, ne znam sam li ga ja ispred toaleta, toliko... Ili on neće dobro. Možda ti je čist monster. Možda ti je čist monster. Ajde, poslušajte me, svi zajedno. Jan je B, Jan ja. Idem ja. Morate zajedno. Češ vas, bro. Idi ja. Ne znam. Dođe ja, dođe ja. Ja kažem, brate, svi zajedno moram. Pazi, Tori, pazi samo toalet log. Nije bio, ali pazi. Pa, pazi. Toalet log. Crash pao. Bravo, bori se, bre. Sedite dole bre, kučkice bre, da da. A sedi dole kučko bre, kučko moja, sedi dole. Peđa, može za tebe jedan kill? Fokus ne! Idi počinu igre pametno. Diamond, diamond kill. Ne! Tako imaš li smoke, Tony? Bukvalno li smoke. Može long da vam dođe. Banka, banka. Ne, ne, ne. Ne, ne guši smoke, polako. Bravo bre! Bro, bre! Da sada možete... Jel na GGS.